Hello vlog fam, dugo se nismo vidjeli. Imam svašta da vam ispričam, ali za pola sata imam sastanak. Jedan jako bitan sastanak jer vam spremam nešto fenomenalno za novu godinu. Znam da je jul, ali sve na tome treba vremena. I moram da ubrzam proizvodnju ostalih stvari jer želim da izađu do tipa 1. novembra. Ali pre tog sastanka imam nešto mnogo bitno da obavim, a stay tuned zašto je to, vidimo se za sekund. I nabavili smo šta smo planirali, doduše ne sve, ali ovo sam videla pre par nedelja na nečijem Instagramu, TikToku, nemam pojma, i bukvalno sam umirala od želje da probam. U pitanju je Stark i Moritz Ice sladoledi. Imali su bananicu, najlepše želje i menaž, međutim ja crnu čokoladu ne volim, tako da to nisam uzela. Smoki nažalost nema, ali naći ćemo ga negde drugde. Prva stvar koju želim da probam jeste bananica, jer je banana jedno od mog predivno. Je jedno od mojih omiljenih, jedno od mojeg omiljenog voća, šta god. Uglavnom, taste test, idemo. Ljudi, se sećate Stopija? Stopija je bio najlepši sladoled na svijetu. Ovo je Stopi. Doduše sa komadićima čokolade. So good. Ok. Da probamo najlepše želje. Inače, ne volim sladolede od čokolade. Ima ukus najlepših želja, to je inače moja omiljena čokolada. I like it. Pre bih jela čokoladnu bananicu nego ovo, ali mi se sviđa. Dobro, sad nastavimo dalje na sastanak. Ako budem našla do kraja ovog vloga smoki, probat ću i njega. So good. Nije plaćena reklama, majke me. Volala bi da jeste jer je fenomenalno, ali nije. Vidimo se na sastanku. Ako bude mogla bilo šta da snimam. Dobro, nas nisu izbacili napolje sa svim idejama, ali spremamo vam nešto strava. Za pred novu godinu. Moj styling i outfit danas. Stanite, ljudi. A ti krenula na tenis? Ma, šta sad? Valja se. Well, hello, hello, hello. Bila sam kod moje Danijele danas na tretmanu lica. I otišla kući, malo odležala i evo čekam red da sipam gorivo i krećem za Novi Sad, idemo na večeru, možda ostavim da spavam tamo, vidjet ću. Htjela sam samo kratko da kažem zašto me nije bilo na videima, odnosno zašto nisam snimala jako dugo. Kao što znate, bila sam na moru mjesec dana, planirala sam da snimam vlogove tamo, međutim jednostavno se nije desilo. Imam par snimaka kad sam putovala za Mykonos i tipa prvih 15 minuta tamo, ubacit ću ovde, ne znam iz kog razloga, ali let's roll the clip. Dobar dan, dobar dan, dobar dan. Od mog poslednjeg vloga je prošlo 48 sati. Stvari su se drastično promenile već sledeće jutro, tako da sam ja trenutno na aerodromu na putu za Mykonos. Što se tiče samog putovanja, treba vam ili PCR test ili vakcina i treba vam QR kod koji popunite i odmah pošaljete na mail. Tako da, to je to, ništa komplikovano, vrlo jednostavno ću u Grčku. Ja sam trenutno na gejtu, let mi je za nekih sat vremena. Tako da, to je to mali update, nisam sigurna koliko ću vlogovati, šta ću vlogovati,
Ali hajde da probamo. Όταν σβήσει που την ένδειξη προσδεθείτε, παρακαλούμε να ανοίγετε τα δουλάπια με πλήρη. Hello! I stigli smo. Tu sam sa drugaricom iz LA, Raquel. Večera spavamo u Destino hotelu, sutra se selimo u moj omiljeni Cavo Tago. Tako da, večera smo tu, još uvijek nemamo plan šta ćemo da radimo, čekam da ona dođe jer je, ne znam gde je bila, pošto ona tu već dve nedelje fazon. Uglavnom, spremam se, ne znam zašto se spremam, ali da popravim šminku i ostalo, jer sigurno ćemo otići negde, nedelje. Scorpios je opcija, ali ona je malo izmučena i ja sam iskreno malo polumrtva, tako da ćemo vidjeti da li ćemo to ili ćemo otići negde na večeru. Anyways, ovo se mora popraviti, tako da, to je to. A pogledajte, bukvalno prozor na što nam gleda. Prelepost, prelepost. Hello, hello, hello! I promenile smo hotel, evo nas u Cavo Tagu. Kupaći je iz Beograda, Clara Line mislim da se zove, pre cool mi je, onako je kao pleten. Anyways, rekao da vam pokažem sobu, dakle, menjat ćemo sobe svaki dan ovde. Say hi! Hi! Ok, ovde imamo spavaću sobu. Wait, the phone is ringing. Hello? Was that the door? No. Ok. Anyways, imamo ovde malu sofu ili kako god. There's me again. Ooh, we have the closet. And the big one. Love that. Ali, ono što je najbolje, jeste a ovdje ćete me naći, sad će doći ekipa da nam da info, ne čute me ništa, bože. Randy boy is in the house and we are getting IVs. You feeling good? Nervous. Light is so bad, but it's like numbing. Okay, it's from the elastic. And the sweets are here because we were craving something. So we have chocolate mochi ice cream and yogurt with something. Pomegranate goji berries. Both. Odlučila sam da vas povedem sa sobom večeras, s obzirom da idemo samo na večeru, ponedeljak je, tako da se ne dešava nešto previše po gradu. Idemo da prošetamo, idemo da jedemo i možda malo poradnjamo da se promovamo. Uglavnom na meni je set iz Revolva, tagovat ću ga dole. Nova Louis Vuitton torba. I Dior papuče. Anyways, vodimo se sobom. Hello! I nakon toga smo, bila sam dve nedelje na Mikonosu, pa je došla Kristina, pa smo otišli za Barcelonu, pa na Ibicu. Stvarno je bilo strava, ne mogu ništa da kažem, top. Međutim, kad sam se vratila, krenuli su da me pucaju užasno veliki napadi panike. Budili su me u 4-5 ujutru, onda sutradan sam imala jako velike jako jake u stvari i to za redom 4-5 komada. Taj poslednji je bio toliko jak da sam stvarno mislila da imam srčani udar iako sam negde u sebi znala da je napad panike. Ali prosto bio je toliko jak da sam čak i hitnu zvala koju hvala Bogu nisam imala razloga da zovem 6 godina. Međutim, taj poslednji put kad sam me zvala stvarno sam imala jako neprijatno iskustvo, ali to je neka potpuno druga tema. Ako želite da čujete, kažite mi dole u komentarima. Ali ovaj put je stvarno gospođa bila fina, bukvalno je išla ono korak po korak sa mnom da me smiri. I prosto nastavili su se od tada, malo blažim oblicima, ali više nisu samo uveče, sad su i preko dana, tako da sam potpuno izgubljena. Išla sam kod lekara, prosto sa
zdravstvene strane je sve ok, jednostavno nešto je bio kidač, ne znam šta je bio kidač, pošto stvarno se kao ništa nije dogodilo. Ali jednostavno, moj mindset uopšte od kad sam se vratila nije bio za snimanje, niti za Instagram, niti bilo šta. Tako da smo napravili malu pauzu, ali nadam se da ću biti bolje u sljedećih par dana. Prosto anksioznost je deo svakodnevnog života, dosta ljudi pati od toga. Meni samo nije jasno zašto u ovom momentu kada je prosto sve koliko toliko ok, ali verovatno mi se sve ponovo skupilo. Za prošlu turu znam šta je bio kidač to pre 3 godine, ali sad stvarno nemam blage veze. Tako da to vam je mali update, idem da promenim pumpu jer se ovdje ništa ne pomera već 3 minuta, pa vam se javljam kada dođem za novi sat. Da uđem u kesku. Jesi počela? Ovo, pošto mogu da uđem u kesku, kolika je. Ja da pričam istinu da idemo ili ne? Prvo ću da ispričam, zašto ti mene sve plaćaš, pošto ljudima na Instagramu to bilo interesantno. Šta se bilo interesantno? Mi kad imamo zajednička druženja naša, kod Kristine ili de god, tako, Zorana voli da ručka, da mezi, da leži se, ali da ništa ne radi. To je kod nas jako stroga organizacija, ko šta radi, Kristina na aparatima. Ko pere sudove, ko sklanja, ko postavlja, Zorana ne može ništa i onda ona meni kaže, pošto znate da sam ja domaćica života, onda ona meni kaže, ja ću tebe plaćati, ti radi umjesto mene moj deo posla. Tako da, finansijsku sreći, podršku imam od Zorane. Ja zaradim dobar honorar na druženju. Ja sam samo srećan što od mene niko ne očekuje ništa. Goran, najjači Goran, Nastija u bazenu, Goran u bazenu, znači kao da je Nastija sama u bazenu. Ali mrtva trka između tebe i Gorana. Mrtva trka. Bukvalno mrtva. Da bi se ja poigrala s njim. Ja decu ne. Dobro sa decom, da, ali u kuhinji Zorana, to je fantazija. Ne mogu, stvarno ne. Hit. Idemo na večeru. Bo idemo na večericu. Idemo na večeru, vjerojatno prvi stižemo. 100% stižemo prvi jer se Kristina probudila kad sam ja bila ovo. Bukvalno. A Kristina zove mi, reko šta radiš, kaže na dva put možeš da pogađaš drema. Kristina i njeno dremanje, ljudi, vi ne kapirate. Hit. Ovo su pokloni iza za prijatelje, Zorane, Deda Mraz u avgustu. Hit. Tako da vozamo se po Novom Sadu, ja sam navigacija i kamerman. Si baš navigacija, znači nijedno mi ništa. Pravo sam. Već sam skrenula 7 puta, on kao pravo. Ma ja sam mi se naučila, si znaš ti Novi Sad. Pik, đavola, kako se zove, piknika, piknika. Baš nikad nisam bila. Evo sad ćemo, sad. Evo ga, zdravo Zorana, zdravo Kristina. Ne čije to pojeli smo hrane, nigde, evo je, Ena Luna, Dunja. Ena Luna večeras total Louis Vuitton. Vladan na dan, čekaj, Vladan na dan. I Nikola je tu, ali on se ne snima. Ovo je u stvari večera u Nikoli. E, može Nikola da izbaci ovdje samo ruku da vide. Sve smo pojeli. To je najlepši. Dobro jutro, dobar dan. Ja sam još uvek u Novom Sadu, spavala sam kod Kris. Oka nisam sklopila sinoć, bukvalno, na to ono je osjećaj kad spavate, a budni ste sve vrijeme i svesni svega. Tek sam zaspala, bila tipa kad je Kristina ustala i otešla se bakći s majstorima u 9 ujutru. Tako da, sad je tipa nekih 12, idemo da sednemo negde. Šlogirana sam, baš sam šlogirana. Moram naći negdje da se isfeniram. Oni kao hoće da izađemo ovdje večeras. Ja iskreno nisam za to jer peva neko, znači i nastup ja ne bih išla. Tako da nisam još sigurna da ću ostati. Možda ostanem pa odem senom na večeru, pošto je na isto neću izlazak. Tako da vidjet ćemo gdje će nas današnji dan odvesti. Uglavnom, to je mali update za sada. Danas nisam vlogovala ceo dan. Vratila sam se u Beograd iz Novog Sada.
Dva dana je bilo super, sve, došla sam kući, istuširala se, ništa, ležim tu tako i opet me su krenuli napadi panike ogromni, tako da onda sam malo plakala zbog svega toga jer me jako frustrira i bukvalno se osjećam preprazno. Mislim, preprazno, u smislu isceđena sam od svega toga što se dešava. Nije mi jasno uopšte zbog čega i šta je okidač. Ali to je bio moj današnji dan. Samo sam želela da napravim mali update. I to je to. Vidimo se sutra. Moj outfit danas. Zarina košulja. Oh, poli shorts. Dunk. Ne znam još koju ću torbu, sad ću da vidim. Ali bolje sam danas. Mada preko dana mi se generalno to ni ne dešava. Uglavnom, idem kod Sanje moje, nabavila neku novu mašinu, neki novi tretman. Idem da isprobam to. Idem do galerije, do Milice Opačić, da vidim da li ima nešto što ja mogu da obučem u četvrtak za Vladanov rođendan, pošto svi nose neke toalete, ne znam da li sam to već ispričala ovde. Imam trepavice u 5 i to je ceo plan za danas. Tako da, idemo prvo da isprobamo novu mašinu. Ovde ima ljubavi za noge, ove druge sonde, ima kegelove vežbe i na to ću da stavite kad završiš endosferu. Ja znaš šta su kegelove vežbe, Miki? Naravno da ne znam. Ne znaš? Pre mene je bio Sanjin sin na ovome koji je profesionalni sportista, dečko ide na Harvard i vrištao je. Šta ona očekuje da ću ja da radim, to mene samo zanima. I kako ja ovo da preživim? Krećemo sada. Znači nije mi dobro, već mi nije dobro. Ovo je zagrevanje. Ali mislim da treba malo više da ide... Malo više gore? Ne. Dole? Više ovaj deo, da vlažna. Vidiš šta radi sa guzom? Ne vidim. Vidiš, njoj radi ceo ovaj deo. Preživjela sam. Probala si da me uništiš, ali nisi uspela. Dobro. Samo... Ali sljedeći put... Ali sljedeći put ćeš me uništiti, pa da, naravno. Odlučila sam. Ali prekinula sam. Jer samo kukaš. Posle 13 minuta nisam mogla da 15 izdržim. Bićeš na vlogu, svi će znati kako si zla. Ne! A šta si mi rekla? 30.000 frekvencija? Ne, 30.000 kontrakcija. Na 15 minuta. Na 15 minuta. Znači, bukvalno 15 minuta. Pola sata na ovome, kao 5 sati u tebe. Tako je. Preživjeli smo, sve moguće mašine na koje je mogla da me uključi, me je uključila. Bila sam jedno 2,5 sata tamo. I sad idem ka gradu, idem do Sofije Milošević u atelje da vidim šta ima od haljina, da vidim da li mogu da nađem nešto što ću da obučem za Vladanov rođendan u četvrtak. S obzirom, ne znam, to su toalete, to su Mihano haljine, to su dugačke haljine, ja ne znam šta one nose, svi su poludeli, ali idem da vidim šta mogu da nađem. To mi je jedna opcija, druga opcija mi je Milica Opačić, svakako moram da idem do galerije, tako da ću da spojim, a i trebaju mi dva outfita, jedan za četvrtak, jedan za petak. Tako da, to je to. Idem i moram da odnesem neku još haljinu do Kralja Petra, tako da mi je to taman sve usput i sve završava. Znači, ne shvatate. Bukvalno sam prala šorce u kupatilu i sušila ga na mašini. Šta je sa svetlom? Čekaj, stop. Hoću da ti upalim još? Ne, ovo je do moje kamere, evo ga. Okej. Opcija broj 1. Opcija broj 2. A kod Sofije u ateljevu je prelepo, bukvalno. Ja, nažalost, nisam bila na otvaranju. Ali, uvek smo tu da nadoknadimo. Bukvalno imam 20 minuta u galeriji. Hoću do Zare. Hoću dole, gore, u stvari, da mi
Mile Topočić i do Jovane Sekund, ali naša se ću da obučem u Buku. Imam tri opcije za dva dana, tako da... Idemo do Zare da vidimo da li ima nešto. Jovana, samo nešto za Noveta. Kao ja i Marko je smaramo. Došla sam kod nje da izmaltretiram da mi napravi neke haljine. Kaže da je ne tagujem nigde kad mi ih napravi, ali ja mislim da će biti super. Inače, se sećate one moje haljine što sam nosila za prošli rođendan, imamo perije za nju. Da, koja je za, još malo gotovo. Za još jednu, ali nema veze, ako ste dovoljno brze uhvatit ćete ga. Od ovoga pravimo jednu koja je rekla da je neće biti sramota da je tagujem. Ovo mi je rekla da joj se ne približava tag ni u najluđim ludilu. I nešto crno. Zadovoljna mojim izborima. Evo, stavim ti da to važi. Ajoj! Ajoj! Inače smo Marko i ja u svađi. Marko i ja smo u svađi sa Jovanom. Ti si u papučama bila i sinoć u gradu. Ja i sinoć u gradu, samo sam bila u papučama za plažu. Sad sam u kuću u papuču. Pa dorka. Na poslu se osjećam kao kod kuće. I to vam je današnje jutro. 12.20. Jutro. Tehnički je jutro. 12.30. Anyways, evo me u kolima, svetlo je katastrofa, ali iz ovog ugla izgledam kao spaljena kokoška. Jedva sam se prebudila. Jedva. Znači, ja ne znam što, još nisam mogla zaspati do kasno sinoć. I tako mi se spava, tako sam kontuzovana, ali nema veze, imam nešto sad u jedan. Tako da sam otišla do Jovane da me nešto premeri, pošto nisam pravila ništa od kad imam nove grudi. I idem sad to da pozavršavam. I iskreno mislim da ću odim kući da odmorim, imam večeru večeras. Zahuktalo se, boga mi. Znači sve nešto jedno za drugim, ali dobro, ne veze, preživet ćemo. I to vam je takav neki plan za danas. Mislim da ću kad dođem kući da editujem ovaj video, da vidim šta ima od istog. Možda ga čak i uploadujem danas, nikad se ne zna. Vidjet ćemo. Ali idem da nađem prvo bankomat, jer mi je to trenutno preko potrebno. I vidimo se posle. Znači, bukvalno mi je stigla nikad veća pošiljka iz Fashion Nove. Ali neću vam to sad ništa pokazivati jer ću da snimam try on haul, to će biti sljedeći video verovatno. Idem da otvorim da im šta sve ovdje ima, odnosno šta sam sve naručila. Dobro jutro, dobar dan. Toliko sam se napila sinoć, potpuno neplanirano, pri tome gdje sam bila, apsolutno nigde u Franšu. Četvorek mi je muka, uvijek mi glava boli. Probudila sam se u 7 i jutro sam s takvom glavoboljom da sreća da sam uspjela da osmavam još malo i da popijem neki prokan kafet i ne znam šta sam što je našla u 7 ujutru. Anyways, idem do galerije da se nađem sa Dunjom da popijem kafu. Odnosno, ne da popijem kafu, da popijem cjeđenu pomoranču da se vratim u život. Idem na tretman lica ponovo. I to je to. To je bukvalno ceo plan koji imam za danas, ništa me drugo ne zanima, vraćam se u krevet. I da, javljam vam se kad se nađem s Dunjom. Za malo da vam se ne snimim sa Dunjom, jele smo, pile smo i to vam je to. Dobile smo sve for free. Vjerovatno opet zbog Kokija. Koki nam je preko veze sve sredio. Ali, eto, toliko od nas. Pošto se puno polemiše o tome da smo u svađi, evo da vam kažem, nismo u svađi, samo jednostavno leto je, malo se manje viđamo, družimo, tako da nismo u svađi. Možda ćemo uskoro biti, ali za sad nismo. Pošto vidim da se o tome dosta piše, da sam ja nekog izjebo, da mi je nabacila sve klijente, a... Znači, to nije istina, tako da, to je to u principu, to sam stao da vam kažem. Znači, nismo u svađi, Zoran je na bankomatu i sad ja čekam i gleda me, tako da,
u dobrim spadnostima. Ako vas baš toliko zanima. Jako me zanima šta si slagao. Ne, nisam slagao, samo sam, pošto se polemiše da smo u svađi, pa da im objasnim da nismo. Aha, ali to što me nisi isfenirao? Nema veze. Znači, ako je ne fenirao, ne znači da nismo u svađi. Znači, da smo... to znači da mene jako mrzi da odem do njega, ili da ja ne radim. Ili da on ne radi, ili da sam se ja probudila prekasno, da on tipa radi do 1. Bukvalno. Od 9 do 1 radno vreme. Frizuru nemam, stavila sam šeške. Suse ti smej. Kao idemo negdje napolje, da sednemo, da se slikamo do knjigovođe, Pavlajkov poklon. Nemam pojma da idemo iskreno, tu mi je goca. I ne znam što da mislim o ovim šiškama. Tu je i Srđan. Ne treba puno da misliš. Ne znam, tako mi je kako zatvore lice. Da, to je rekao lice. Zašto imao nisi nikadala? To je mi alijeno. Stvarno? Da. Još je lepo. Prodisali smo, nema šiške, tako to je to. E, tu sam kupila na Ivici prošle godine, nikad nisam otvorila. Otvori. Ete, ima šta. Unboxing. Unboxing. To je kao ide na majicu belu. I kao... A kako, preko grudi? Pa preko ovde. I još što je lepo. Da. Zašto nikad nisam nosila? Stigle su nam Sofijine haljine. Sad ćemo i to unboxing. Imamo par pakete. Imamo još jedan paket. Još sam ja znala što sam slušao, nema šminku. Prava ta haljina. Prava haljina. Goco, samo ova kesa! Goco! Ja samo ovu kesu dao! Ništa nas ćeš ovo. Prečišćivač vazduha. Ovo. Ventilator. Stvarno? Gde si uzela? Dala mi je ova fanica koja ima od mene. Trebam da kupim za salon. Ali nekako taj ceo deo koji hladi je jako mali. A šta, tebe ovde uspeo ili da te rashladi? Pa kad ga stavim da mi duva u glavu, da. Kako se pali? Imamo Srđan i ja jednu veliku polemiku i u komentarima mi recite vaše mišljenje. Ja slušam Nućija na repeat, top su mi sve pesme, Nući for the win. Srđan je u fazonu lolčina. Najgori izvođač, trenutno. Znači, ja na repeat, gotova. Srđan u fazonu lol, izaći ću iz kola i prekini da puštaš Nućija. Tako da, recite mi u komentarima vaše mišljenje na tu temu. Stop finim ljudima koji slušaju Pavarotija i koji se sablažnjavaju na našu muziku, ali znam da smo u većini. Ja ipak volim Tijanu M. Da, on. To sam ja isto. On voli ženu od Sultana. I Teo, i Teo, i Teo Tajirović. Teo Tajirović, bravo. Volim i ja Teo, nije to sporno. Volim i ovo sve ostalo, ali Nući Rasta, Džala, Buba, Vojaž, to je trenutno. Repeat ekipa. Kako sam ugasila kameru, krenuo je da peva Nućija, tako da, case closed! Vrum, kad te opije! Gospodja šeta. Gospodja na Mikonos. Gospodja je istripovala da je na Mikonosu, pa je došla polugola usred centra Beograda. Slikati outfit. A jebi ga. Slikao outfit, moraš ga obući. Slažem se. Dobro jutro, dobar dan. Evo da ne krenem jedan vlog iz kola. Zašto me tako gledaš? Sodomo. Sotono, Sodomo i Gomoro. Večeras Vajko slavi rođendan u Novom Sadu. Došla sam kod Srđana.
Kako da ne? Kaži. Došla sam kod Srđana da uradi neku magiju s ovom predivnom mojom frizurom, koja je brutalna, znači nemam šta da kažem. Zatim idemo kod Bojana. Od Bojana krećemo za Novi Sad. Tako da, očekujte. Pa ne znači promene, možete da pokupiš pa od Bojana. Really? Ili će doći do Bojana? Samo mi kvariš neke planove. Da nije na kakvi kvari planove, pošto ne možda stignu jedan samo što radim, pa će da dođe, pa mi kao kremaš kasnije, ja sam bio podobno. Alo, ona se ne farba, može i kajade i sve nira. Pa realno. Pa realno. Uglavnom, vidimo se kad Srđan nešto krene da radi s mojom kosom. Ja samo im vratim uđak, molim. Šta je s njim, treba ga trpati je ceo dan. Bukvalno ceo dan moram. Dođi. Da. Sve ide u njenu glavu. Ovo, već je četiri frizera oprati. Bukvalno. Ajmo sam ja tu. Ajmo, osje. Bojan multipraktik. Bore. Šta ti sve radiš u isto vreme? U isto vreme sam u biblioteci, crkvi i na frontu, što se kaže, što kaže moj uzor Vendi. Kada platite šminkanje kod Bojana, prvo dobijete solistički koncert, zatim dobijete šminku. Gole pevačice možete da vidite, evo tamo. Evo, tamo, jedna je bila gola, druga je još uvijek fina. Dobijete, spašava vam kosu, trudi se da vam se kosa ne upropasti. Pomogne pri stylingu. Udeli vam gomilu komplimenata. Izvređa vas kao konja. Zakači vam nakit, pomazi vam grudi i pusti vas da idete na događaj. Određena obećanja od strane vas koja ne ispunite od... I pet friendlije. Tako je. Tako da, moja topla preporuka za šminkanje. Da, i ako može da se šminkamo online, pošto više ljude i ljudske energije ne mogu da podnose. Ako uspete ikada... Naravno ću to poput svoje. A? Marš, tamo, govno, jedno. Hvalim se ja. E, istina! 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 Instant karma. Neka. Koristimo Benefitovu paletu, najtamniju, koja će prosto Zoranino lice užuteti dovoljno da se vidi totalna razlika između tela i lica, jer je to ono što je fashion. Ono božava da se spreda sa mnom. A ne znam koliko ti znaš. Jel mogu rumenilo da ti stavim? Jel mogu te šutiti mnogo... Što ne možemo da okačim Insta story gde ćeš da pitaš ljude da li da stavim rumenilo ili ne? Bože, ali nećemo. Slikanje kreće na... 3, 2, 1. Slikam te do struka. Da. Samo viš kako izgleda kadar, znači ovako ona izgleda bez Photoshopa, stisni mi ovo da se zoomira. Evo, čisto da ne bude kao ona se obrađuje. I like that. Izgledaš jako skromno, tako? Skromno? Mhm, malo daj poze. Skromnost je mana. U današnje vreme definitivno. Ne smetam ja ovo. To je to. Spektakularno. Ajde još malo to, bravo. Ajde budi sada brat. Brat? Da, kao onako, švajkerski stan. Nemoj mi stajati kao... Ajde, ajde. Je sve... Tamo su ti se i naježile koliko treba da se lepo crtavaju. Naježila se od sobstvene lepote. Stop! Ooh, I like this one. A meni bi trebala neka portretnija malo, znaš, zbog mog Instagrama, jer meni ne može da prođe to, tako i sise i struki. Sise ne mogu da ti prođu. Pa mogu da mi prođu sise, ali mora da bude malo... Paš jedna klijenta da nema sise. Upala. Ajde, samo, znači, samo govori na to pitanje i sam sebi zapuši.
Sarajevo nema sisteme. U Jagodini. U Jagodini. Ženu koja dužan Tamo. Si mi... Šta želiš od mene? Portret. Joj, to je ono kad ispadam debela jer sam grebicu. Bojane! Ti moliš kad ja žmurim da se vidi tvoj teško krvavi, krvavi rad. Ajde s rukama, digni ruke i ona. Lijem. Odlično, hvala. Mogu ja da bacim tablet? Mhm. Spektakularne fotografije iz portreta. Dojke. Ja znam da ti to voliš. Kući će ti malo to zove. Neće. To je sve okej. Okay. Ali ti i ja sad stvarno moramo krenuti. Zašto? Zašto te nas donje ruža? Nemoš bez prizora. Pa, ako radim i ako sam ustalo nula... Ovo je držao. Pišite u komentarima kako ste. Da li ste i vi pred nervnim slovom? I kao Zora da pre 3 sata. Znači, nama je to periodično. Malo ona, malo ja. Srđan uvio Kristinu. Hello! Hi! Hi guys! Princ, javi se. Princ, dođi, pokaži se da ti lep na vlogu. Princ! Princić! Princ? Princ, ajde snimi se za vlogić. Ajde, da me svi pitaju da li imam uzgajivačnicu, pošto je to najčešće pitanje. Mislim, ja najlepsi. Bože moj. Više nemamo isto boj kosa. Sreća. Dovoljno ste i, dovoljno ste isti ovako. Nemoj tako, nemoj tako da nas diraš. Čekaj, ajde da gladni smo, stani da poručimo. Ali imamo mi vremena, kada ti treba kreneš? E pa, dragi moji, nalazim se... Jepali smo sve. Sram te bilo, srđane. Znači, u to ti ne bi poverovali ni oni što misle da je Kokijena Lunin muž. Znači, bukvalno. Došli smo na salaš. Kloni mi se, znači... Pi budale. Došli smo na salaš, u sobi smo, spavamo ovde. Ja bih vam pokazala, ali napolju je tonska proba i copyrightovaće me zbog muzike. Tako da, pokazat ću vam sobu. Tako, zbog ovog. 1, 2, 3... Dobro, 1, 2, 3 neće, ali malo pre kad je pevao, sedimo za istim stolom, ćutiš ti, ćutim ja, copyrightovao, Amar Gile bi me copyrightovao iste sekunde. Nisam znao da je to. 1, 2, 3... Ovaj, tako da kad prestanu sa tonskom probom, pokazat ću vam... 1, 2, 3... Našu malu slatku sobicu i setup napolju. Slikala sam za barec nešto što sam trebala, opalili smo par fotke za nas, ali sad sledi oblačenje i slikanje Sofijine haljine. Dunja prelepa, prvi put da je vidim našminkanu ovako. Jok si lepa. Srđan pravi frizuru. Možeš li izgledati mališ nož? Prelepa mi Hanova haljina. I ja gola. I hoćeš? Sad ću da zovem nekoga da daju. Dobroveče, dobar dan. Toliko o sinoćnjem vlogovanju. Anyways, Srđan je otišao jutros za Beograd, ja sam ostala jer žurka nije gotova, mi izlazimo i večeras. Odnosno večeras je Vladan pravi rođendan, odnosno danas, i ima neko iznenađenje za njega, dolazimo neko od negde, nije ni bitno, i večeras se takođe izlazi.
Tako da, Kristina koja je u svojim kolima i ja idemo da se našminkamo, ovaj put kod Sanje, s obzirom da smo u Novom Sadu, još sam ja do kraja ugasla klimu, sve imam poludala. I došla još jedna Kristinina drugarica, nadam što ćemo raditi danas, verovatno se nećemo vidjeti nešto puno sa vama, ali to je to, idemo, Marina peva večeras isto, u sinicu pevali Marina i Adil, i večeras Marina peva na Splavu, tako da idemo tamo. Veselo, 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 veselo. Ja sam kao planirala da idem sutra odavde po Aspena, ali iskrcao mi je neki posao u Beogradu u nedelju, tako da mislim da neću stići da se vratim. Vidjet ću, moram otići po njega pod hitno, užasno mi fali, ali šta je to trenutno. Vidimo se uskoro, da ja prestanem da plebećem i da lupetam. Šta je s bojom, šta je sa svetlom, šta je sa mnom? Znači ne. E pa, dobro jutro, dobar dan. 4 dana sam bila u Novom Sadu. Bolje što ništa nismo snimali, jer moja energija je trenutno totalno na nuli. Znači nema ništa u meni, bukvalno. Ali evo, krenula sam sa Beograd. Idem na spray tan. Sebi sam bleda kao krpa, bukvalno. I ništa od mog mora nadalje, tako da idem da malo dobijem boju i snimit ću vam, doduše ne mogu baš da vam snimam cijel proces s obzirom da sam gola, ali pokazat ću vam šta i kako. Anyways, krenula sam starim putem jer je neki zastoj na autoputu, tako da mislim da će ovo biti bolje, a imam sat i 13 minuta da stignem, tako da nadajmo se najboljem. Htjela sam nikoj će se presučem, bukvalno ljudi, vi ne shvatate ono kao što se ovdje dešava, nebitno skroz. Patike su mi prljave, znači neko me izgazio, skandal, skandal, ali nema veze, ja se iskreno nadam da ne moram posla, se vraćam ponovo za Novi Sad. Mislim, prezabavno mi je sa njima, iskreno mnogo bolje nego sedim kući i da gledam seriju, ali ništa nisam uradila. Ponela sam laptop da izbacim vlog, nije se desilo. Ponela sam kameru da snimam vlog, nije se desilo. Produktivnost 0, zabava 100, tako da sve je to super. Uglavnom, javljam se kad stignem za Beograd, osim ako se nešto nepredviđeno ne dogodi na tom putu. I stigli smo. Odo smo da me vratimo u život, pa vam se snimam kad završimo. Znači, boja, ludelo. Morali smo najtamniju da stavimo, zbog mog tena, ali vidjet ćete posle dole na dnevnom svetlu. I spray tan završen. Sad samo da nađem pumpu, pošto će mi auto bukvalno stati. I javljam vam se kad dođem kući da vam sve ispričam. Bukvalno 0 km, 0. Made it! Dobro jutro, dobar dan. Danas se ne snimam, ali htjela sam samo da vam pokažem boju koja je ispala top. Ne gledajte mi lice jer imam šminku, lice mi je jako, jako tamno. Ali sinoć sam se okupala i boja je strava legla, nigde se nije ništa izmazalo, zamazalo. Oduševljena sam. Tako da, to je to. Ja se sad spremam, ne znam ni šta bih obukla po ovoj vrućini. Išla sam do Srđana da se isfeniram, išla sam nešto do banke, do Jovane da isprobam neke haljine, naravno sam zaboravila kameru za to sve. A sad spremam, idem na ručak i na brod. Pola stvari mi je u kolima koje mi treba. Jako me mrzim da sad silazim, tako da ništa od toga. Improvizujemo outfit i sve. Tako da vam se javljam ili kasnije večeras, zavisno si od toga kad dođem kući ili sutra. E pa da konačno završimo ovaj vlogić. Snimam ga jedno mjesec dana bez preterivanja, ali malo se putovalo inkognito, malo se pilo, malo se izlazilo po Novom Sadu, malo se više pilo. I konačno je došao taj dan da ga završim. Ali želim da odgovorim na pitanje
koja mi posljednjih 10 dana stiže nenormalno u DM. Šta je sa Aspenom? Zašto još uvijek nisam otišla po njega? Verujte mi da sam htjela već 4 puta da odem, međutim Darija je svaki put to stopirala, jer mali ne sme na sunce. Napolju je stvarno bilo pretoplo ovih dana i prosto nije bio moment da ga uzmem. Taj čip je tek počeo da deluje jer mu je trebalo 45 dana. I iskreno, verujte mi, preteško mi je, pogotovo kad sam u Beogradu, jer prazan mi je stan, prosto navikla sam na njega i to je to. Ali Mališa će se uskoro vratiti. Trebalo bi u sljedeće 2 nedelje da odem po njega. Htjela sam da idem i juče i u subotu i cijele prošle nedelje. Kažem, 4 puta sam kretala po njega i Darija je svaki put stopirala. Ali jedno čekam da ga vidim. Tako da, nemojte da brinete, Aspen se vraća. I to je to, prosto ja samo želim ono što je najbolje za njega i trenutno je to bilo da on bude kod Darije pod nadzorom, tako da, to je to, no hard feelings, jednostavno tako je kako je. Idem sada da završim editovanje, imam jako veliki napad panike što se tiče izbacivanja ovog vloga zbog svega o čemu sam pričala u njemu, ali nema veze, preživećemo i onda ga stavim da se uploaduje i ljubim vas puno. Ćao!